dobrodošli u moj novi video. Za danas sam pripremila moje top 3 vežbe za noge i zadnjicu. Prvo sam htjela da vam snimim ceo trening kako izgleda od početka do kraja, međutim shvatila sam da neću imati dovoljno vremena da snimim sve vežbe koje sam htjela, tako da sam od njih onako izdvojila samo 3 koje su po meni najbolje, najefikasnije i koje najviše volim da radim. Tako da sam vam ubacila moje top 3 vežbe. I nadam se da će vam se dopasti i da će vam biti od pomoći, a uskoro možete da očekujete i taj moj ceo trening. Tako da, ajmo u teretanu!